Ej! Ćao. E. Kako bilo na večeri kod Ljaksarionovića? Ha, ha, ha. Bilo je super. E, Dana je spremila tonu klope. Hoćeš nešto? Ne, ne, ne. To sigurno pliva u masti. Ma ne, sarmite su baš lagane. A i ti si bila srećom? Ne, sreli smo se nas dvoje ispred, pa sam ja onda ispričao kako je bilo da. Da. Ja sam bila na žurci. Mm. Filipovoj žurci, da. Filipovoj. Vanjin doktor Nebojšin, u stvari Filip i Nebojša ne, kad... Ne, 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 ne zanima me, ne moram da znam detalje, Maki. Dobro. Da, okej, ja se idem da spavam. Laku noć. Laku noć. Šta ću ja sa ovim? Ceca neće morati da kuva dva dana, idem da ostavim se. Šta je to? Pa otvori. Maki, pričali smo da treba negde da otputujemo ti i ja sami. E? Venecija. Tri dana. Hotel sa pet zvezdica. Ej, ti i ja. Kanali. Gondola. Gelato. Tiramisu. Pa salti boka. ne mogu da verujem. Ovo je kad si ovo organizovan? To nije bitno. Bitno je da sam ti iznenadio. Jesi. Putujemo sutra popodne. Tako brzo? Što, ili imaš neke obaveze možda? Ne. Nema. Rekla sam ti da mi je dobro. Pa dobro, nećemo sad o tome. Ljubavi. Noćas te ne puštam iz svog zagrljaja, ni po koju cenu. Rade, pojela sam kolače koji mi nisu prijeli zato što ne mogu da podnesem tu količinu šećera. Znači, jako mi je dobro sam, sad sam dobro. Da, ljubav, je, dobro, dobro, ja znam da tebe nešto muči. Mislim, danima si čudna. Ako, slobodno mi reci ako ja mogu nešto da pomognem. Meni ne treba tvoja pomoć, meni treba tvoja ljubav i tvoje poverenje. Pa dobro, a što si tako? Evo, jesam ja kriv. Ako sam ja kriv, moraš da me razumeš da sam... Imao sam razlog da posumnjam. Rade, mene niko u firmi ne voli. Ne voli me niko u tvojoj porodici. I kako se ja onda osjećam kada ti još sumnjaš u mene? Osjećam se, evo sad ću ti reći, kao da nemam nikoga na svetu. A znaš da je to sve bilo zbog moje nesigurnosti. Jako si me povredio, znaš. Ljubavi, ti deluješ kao snažna, čvrsta osoba. U stvari si mala, osetljiva devojčica, moj vrapčić. Ej, vrapčiću, ovako. Napunit ću kadu da se malo opustiš, naručit ćemo neku hranu, šta god ti poželiš. Molim te samo nemoj da pričaš o hrani. Samo hranu da slušam ne mogu da naredni do kraja nedelje. Znači, i zato što naredna tri dana sam na nultoj dijeti. Na čemu? Na nultoj dijeti. Šta se tu jede? Ništa. Kako? Samo piješ vodu. Moram da idem, ne mogu. Kome si quattro mille baci, so sveneti con l'amore, in questo giorno di follia. Ogledalce, ogledalce, moje, kaži mi na svetu najlepši ko je. Ili Svetlana, šta ti radiš ovdje, a? Izvinite što vas prekidam u vašem ljubavnom trenutku. Vidi, ja imam pravo da se sredim na miru u mojoj kući, a? Ma naravno. Samo ako vam se obrati ovaj iz ogledala, obavezno idete kod lekara i to odmah obojice. Pa šta si ti završila neki kurs za komičara, jeli? Idi opet gledaj te košulje što su na krevetu, trebaju mi za popodne. E pa ne znam da će da stigne za do nas zaves imaju prednost. Vidi, ako meni padne roletna, opet gledaj te košulje, putujem u popodne. Opa. Da, idem u Veneciju na tri dana, Maki i ja sami. Još što bih ja volila da vidim Veneciju. Pa aj, vodimo te sljedeći put sa nama. Stvarno? Ne! Idi opet gledaj košulje. Dobro, dobro. Da-di-da-da-na-na-na-na-na.
Benzi, quattro mila baci, Armani, Gucci, Versace. Buongiorno, Calimero. Njopaš, a? Pa ajde, pričaj, šta je bilo sinoć kod Isidorovića? Osim sarme, evidentno. Da. Ne, bilo je super, stvarno. Da, Dane i Ilija su, znači, presmešni. Potpuno neki drugi svet. Da, polusvet, sine. Polusvet. Izvini što ti ja to kažem, ali jebi ga, tako je. Dobro, to je tvoje mišljenje, Ćana, okej. Meni su baš nekako, ne znam, potpuni. Da, moje mišljenje, da. Niko, znaš ti da ti ostaje gajba samo za tebe, a? Ubio? Kako to? Šta je kako to? Pa mama i ja idemo u Veneciju, a ti lepo ceci daj slobodan dan i, aki, teraj kera. A šta, da pravim žurku? Ma daj, mrzi me, ajde. Ne glup se ne da praviš žurku, nego lepo pozovi Sofiju ili neku drugu. Ja u to ne ulazim. Nemo se zavlačiš u svoju sobu, nego oseti širinu. Ne, pa tebe, pazi, ja kad se setim, šta sam radio u tvojim godinama? Ej, bre, pa znaš ti koje su to priče? Koje su to priče? Ajde, Ćale, molim te, bre, nema, šta pričaš? Si realno? Pa ne, evo, sećam se kako smo tvoja mama i ja došli do ovde. Mislim, nadam se da će ovo putovanje da nam pomogne da se... da se setimo kako smo se voleli. Da, ja se nadam. Samo me zaobiđite sa detaljima. Ej, dođi vam. Pusti tu sarmu, dođi vam. Ja bih sve dao da bude kao pre. Ti i mama ste pa najvažniji ljudi u mom životu. Aki, ja znaš ti to. E, dođi vam. Veti kvatro mi lepači. Opa! Na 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 na. Hoćeš da mi kupiš nešto lepo, a? Onu venecijansku masku ili one perlice od Murana stakla. Daj, bre, Maki, ne ideš na robiju, ideš u prelepu Veneciju. Znam, bila sam. Samo... ne ostaje mi se nasamo sa Pavlom. Pa zar nisi rekla da bi vam putovanje dobro došlo? Rekla sam, ali... bila sam zbunjena. A sad uopšte nisi. Sad sam još više. Pa eto, Maki, odluči se onda. Nemaš pojma koliko mi je juče bilo lepo kod Nikole. Dugo nisam osetila toliku povezanost. A i Arsa isto. Kad smo ostali sami, hteo da me poljubi. Ne, ja sam se suzdržala. Da. Ali si naravno žela da ga poljubiš. Ne, ja sam rekla da to ne treba da radimo. Dobro, možda sam malo želela. A Maki... dogovorili smo se da se nađemo u kafiću, onda se Pavle pojavio s tim kartama i... i sad ne znam šta da radim. Pa vrlo je jednostavno. Ili lepo odeš u Veneciju, a otkažeš Nikolu, ili otkažeš Veneciju, a vidiš se s Nikolom. Aha, znači da biram da li ću da povredim Pavla ili Nikolu. Pa mislim da ne postoji solomonsko rešenje, moraš da izabereš. A, ako otkažeš Veneciju, mogu ja da idem umesto tebe. Tamo ću Pavlu da otplatim putovanje terapijom. Ej, čao! Je li mnogo kasnim? Ma ne, ne, ne. Dajmo da vidiš ko nam je tu. Vidi ko nam je stigao. Marina, Vanja i ja se dogovaramo da se nađemo već neko vreme. Ne, čao. Koji blam. Ljudi, koliko sam ja slatko zaspao. A ti si stvarno debil, mogu se me probudiš ranije, a nekad je matematičar već došao. Ja sam vrištala sve. Kako si ti slatko zabalavio. Ne. Šta je s tom, čoče? No, ništa. Šta, kao ne znaš šta mu je? Pa, ceca. Hoćeš da nam kažeš šta se naljutila na tebe? Ma, nešto sam ja slagao i... Vaske, pa devojke ne vole kad ih lažu. E, pa sad znam. Naučio sam to na teži način. Brate, jebi ga, ako nam ne kažeš šta je, mi ne znamo kako ti pomognemo. Dobro, ljudi, ajde, ono, jedna laž, tam je. A i ona je smaračica, kako ne možeš pređe preko toga. Čekaj, ti misliš da laž nije problem u vezi? Ne, nego, devojke ponekad stvarno moju da preteraju, mislim. Ajde, šta je jedna laž, svakom se desi. Svakom, tako?
Ali iskrenost je neophodna. Barem u ozbiljnim vezama. Dobro, ljubav, evo ja se tebi iskreno izvinjam. Evo, vrate, vidiš. Ja nju poljubim, ono meni odmah oprosti. Lepo. Samo ne znam, će to biti ceci dovoljno. E, ali znaš šta, vidi mi je ovih dana nešto je mnogo nervozno. Tako da sumnjam ja da ste vas dvoje završili. Misliš? Stvarno? Pa da. Pa čekaj da ja onda stavim pancir i da pičem kod nje, pravo. I stavi kacigu obavezno, a? Evo je, ide. Šta ti? Ako ti stvarno misliš ono što si malo pre izgovorio vezano za iskrenost, onda ti je i ti i ja imamo ozbiljni problem. Ne mislim to. Htio sam samo da, ono, nasmijem vas. Teško je teško. Pa, teško je i meni i ne vidim da hoćeš da me nasmeješ. Dobro, ajde. Šta te muči? Počeo je čas, nebitno. Ajde, uzmite kolače. Ja ne mogu stvarno. Juče sam jela neku tortu u firmi i onda mi, tu mi je tako ostalo i... Ti si jela tortu? Otkud to? Ma da, uopšte ne znam. Pojela sam bukvalno pola parčeta torte. I kako mi organizam nije navikao na tu vrstu šećera, tako mi je bilo užasno muka. I ceo dan sam depresivna i ne mogu da gledam uopšte. A, zato me Rade zvao. Da. Da, el, on stalno tako brinuo kad si ti bila mala. Mislim, on inače brine. Da, brižanje. Sad, verovatno, zato što ima grižu savesti, pa je to normalno. A što ima grižu savesti? Rade je umislio kako ga ja varam, pa smo imali jednu malu ljubomornu scenu i tako, ali dobro. Pa dobro. Mislim, nije tako nelogično da bude ljubomoran i nesiguran. Mislim, ipak ti izlaš kao top model, a i postoji ta razlika u godinama. Da, ali ja njemu ne dajem nikakav povod da bude ljubomoran. Zapravo samo brinem za njegovo zdravlje i mislila sam da bi bilo u redu da, Marina, porazgovaraš sa njim na tu temu. Ja da porazgovaram sa njim? Da. Pa šta da mu kažem? Pa da mu kažeš da nema nikakvog razloga da brine i da ga volim po to. Izvini, Tanja, molim te, ali ja ne mogu da se mešam u Radetov život. Ali postoji osoba koja je idealna da ti pomogne u tome, a to je Vanja. Da. Ona je objektivna. Naravno. Mislim, to mi je profesija. Da, ja znam da je tebi sigurno neprijatno sad zbog svega ovoga, ali ja stvarno brinem. I on brine i generalno brinemo, tako da. Ma, naravno, Tanja. Mislim, svaki par ima neki problemčić. To je tako normalno. Da. Svaki par osim Marine i Pavla. Oni kao da su pronašli eliksir večne ljubavi. A u čemu je vaša tajna? Nema nikakve ljubavi. Tajne. Umorna sam, izvinjavam se. Ma, kako nema, Maki? Pa svake godine po jedno romantično putovanje i puf! Eto, ljubavi, da. Sad idu u Veneciju. Aha. Veneciju? Da. Biće vam jako lepo tamo. Slaću vam slike na Viber. Da vas pravim ljubomornim. Ja sam već jako ljubomorna. Uživat ćeš, vozit ćeš se kanalima, gledat ćeš najlepše građevine, baš će vam biti lepo. Da, sumnjam da je Pavlo baš to na umu, znaš, uzeo je hotel sa 5 zvezdica, tako da mislim da planira da je zarobi tamo. Tamanice. E, a otkud to da je Marina došla? Pa valjda je došla mene da vidiš to. E, a možda je Maki došla kod Ane da proba njena džakonija, a? Idemo dalje. Ajde. A, ma ne, znaš šta, gledala me nekako... baš lepo. E, Johnny, izvini što ti kvarim fantaziju, ali moram da ti kažem da mislim da je Marina u stvari bila ljubomorna onaj dan kad ste vas dvojice izašli. Pa je sad došla da vidi da li se dalje ložiš na nju. Na sreću, loži se. I, za kraj, specijal. Ajde. Ljudi, pa nisam budala. Osjećam da ima nečega između nas. 100%. Jesi budala i to ona najgora, zaljubljena. A ja se slažem i povećavam ulog. Ananas. Pazi. Treba da se vidimo za nekih
pola sata u kafiću, pa vidjet ćemo. Pa vidjet ćemo. U to ime, živ... E, do mojega. A daj, bre, slobo, pa... Vidi. Hoćeš li mi konačno reći u čemu je problem? U svemu je problem, Arsenije. Zatočena sam u onom mizernom stanu sa svojom tetkom. Jedva sklapam kraj s krajem. Mislim, mama šalje pare, ali... Gledam ove devojke po školi i na ulici. Stalno su nekim novim krpicama. Mislim, ja znam da je to glupo, ali... A nije glupo, bre. Nije. I tražim posao i ništa. A šta je bilo sa onim klincem što si ga čuvala? Poslali su ga u vrtić. Pa nisam znao. Pa nisi ni pitao. Pa dobro, nije baš da se nisam interesovao. Pa nije baš ni da si se interesovao nešto previše. Dobro, Sofija, izvini, brate. Malo sam bio preokupiran sobom. A što mi ti nisi rekla? Ne znam. Nebitno je. Aj, moram da idem. E, pa čekaj, bre, idem ja s tobom stanem. Nikole, hvala. Ostavite poruku. E, Nikola, nemate. Htjela sam samo da ti kažem da moram da otkažem viđanje. Nešto mi je iskrslo, pa neće tu biti 3 dana. Zovem te ja kad se vratim. Ljubim te. Kako je to tuža faca, pa idete u Veneciju, ne u Sibir? Ma ne, nego razmišljam o avionu, pa zato. Znam. I ja se plašim. Ali toga da li ću ikada letim? Ajde, požurite sa pakovanjem, Pavla dolazi za pola sata. Vi uzdišete, a trebalo bi ja. Pa ko će mene da vodi u Veneciju? Ceco, ajde, molim te, zbunjuješ me, ne znam šta sam spakovala, šta nisam, pusti me. Jeste veliki problem, pa kupit ćete tamo novu garderobu. E, srećo moja prokleta, vi ste svi besni, vama ne pomaže 5 Venecije. Da, to je sve što treba da obavite dok ja nisam tu, izvoli. Ako ima nekih problema, ti mi se javi, samo nemoj me zoveš zbog gluposti, jer ne mogu da se bavim RBG-om dok sam u Veneciji. Jao, kako ti zavidim. Pa želim da vidim taj grad još od kad sam gledao film Smrt u Veneciji. O, kako smo danas? Odlično, izađi napolje. Ne, nego ću da izađem unutra. I zatvori vrata. Šico, šta je bre bilo ono juče? Ajde, molim te, dosta više sa tim šta je bilo juče. Šta je bilo juče? Pa šta je bilo juče? Mislim, izvini, zabrinuo sam se, izgledala si ono pakao. Da, da, zato moraš hitno u Veneciju da izbaciš tu sliku iz glave. A ne, mila, to je jedna od bračnih dužnosti koju nerado obavljam. Ajde, ne lupaj, molim te, ne mogu da verujem da ideš na romantično putovanje sa njom. Čekaj, stani, pa ti si htela da olabavimo malo između nas, ono samo gledanje. Da, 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 i zato moraš hitno da otputuješ. A je li genijel, ti nije palo na pamet da bi to putovanje moglo u potpunosti da ukloni sumnju sa nas? Prestani da se foliraš, idiote pokvareni. Nisam ti ja glupa, Marina, znaš? I povedi računa šta radiš, pošto mogu lako da promenim strategiju. Rade, otkud vi? Ja sam. Želim da razgovaramo. Naravno, samo ne možemo sada. Čekam pacijenta. Platit ću ti duplo. Nije u tome stvar, nego je stvar u odnosu prema pacijentu. Ma platit ću i njemu. Želim da znam šta je s Tatjanom. A, Rade, to je bio samo incident. Incident? Pa ti nisi videla kako sva drhti onako sva... Kosa mi se digla na glavi. Ma, mislim da je ona samo pod prevelikim stresom, previše radi. A meni je rekla da se to desilo zato što ja nemam poverenja u nju. Pa eto, vidite, sve znate. Mislim, šta ću vam onda ja? A ne, to je samo bio izgovor. Trebaš mi da saznam istinu. Kakvu istinu? Pa šta ona osjeća prema meni? Da li zaista želi da bude sa mnom? Mislim, možda je zaželila što se udala za mene. Ja, Vanja, molim te. Molim te, pomozi mi. Pa ti sigurno vidiš nešto što meni promiče.
Ćao, Arso. Ej, otko ti? Kaži mi, je li Pavle tu? Ne bi baš da naletim na njega. Pa nije, nije, uđi slobodno. A Marina? Mislim, trebalo je da se nađem u kafiću, ali ona se nije pojavila, ne znam šta je. A ne mogu da je zovem jer mi je Sloba uništio telefon. Ozbiljno, što je uradio? Ma, udavio ga u koktelu, pusti, molim te, nego gde je Marina? Pa nije ni ona tu, znaš, ona je otišla sa tatom. Odnosno, sa Pavlom otišla je u Veneciju na put. Tri dana, ono, kratko. Aha. Dečko, do vrha! Jao, Baki, pa kad te provozam dva, tri kruga gondolom, a? Daj, pa. Po nešto se me tiče, mi ne moramo da izlazimo iz sobe. Ali malo je glupo, znaš, rezervisao sam 100. U Ciprianiju. Baki, za tebe samo najbolje. Ove, idem da uzem kafu da platim ovo, pa onda... Via surčino! Hoćeš ti kafu? Neću, hvala. Ne, a? Ne. Ne? Ja moram, pada mi glava. Halo, zoveš da mi poželiš trećan put? Ne, hoću ti kažem da je Rade bio malo pre ovde. Tata? A zašto? Ispitivao me o Tanji. O Bože. I? Pa pokušavala sam da ga uverim da se je u redu, ali... Ti znaš kako ja loše lažem. Pa mislila sam da si joj ti najveća podrška. Ja moram da budem podrška psihički nestabilnim osobama, to mi je posao. Evo, Vanja, svašta bi ti sada rekla. Nego kako je prošlo sa Nikolom? Kako je podno ispalu? Bio mu isključan telefon, pa sam ostavila poruku i... Nisam mu rekla konkretno gde idem. On je sad u depri. A te kad sazna gde si konkretno otišla... Prekini! E, Vanja. Ćao. Čujemo se kad se vratim. Čujemo se. Šta je htjela Vanja? Neke naše priče. Neke vaše priče koje ja ne sam da znam. Tako nekako. Da, Maki, evo, umreću ako mi ne kažeš. Znaš šta? Kad već insistiraš, ja ne mislim da treba da se maltretiramo ovim putovanjem. Maltretiramo? Da. Ti si Pavle ovo isforsirao i nama neće ništa da pomogne to što ćemo tri dana da izigravamo par zaljubljenih tinejdžera. Znači, ti nećeš da ideš? Ne znam. Marina, jesi ti normalna, bre? A? Jej, bre, koje su to priče, bre? Ti znaš koliko sam se ja iscimo da ovo organizujem, a ti mi kažeš šta? Ne znaš da li ćeš da ideš u Veneciju. Izvini, žao mi je, ali vršiš na mene ogroman pritisak. Ne, ovo je pritisak, jel tako? Da idem u Veneciju, to je pritisak. Jeste, Pavle, ogroman pritisak. Ja ne mogu više da se pretvaram. Celog života izigravam finu, slatku Marinicu koja hoće svima da ugodi. E pa, neću i ne mogu da se pretvaram više. Hoću da sam slobodna. Hoću da uradim ono što ja hoću. A ne vi. Nego ja, Pavle. Ja. Dobro, Nikola. Jesam, dobro sam. Dobro sam, što ne bi bio dobro. Si ti sigurno dobro? Pa znaš šta, Arsa? Ja se u stvari osjećam... Fantastično! Da. Toliko sam zabavan sam sebi, jer sam ispao najveća budala. Ne, ali vidi, mama nije znala za taj put, jer to je ono... U posljednjem trenutku je iskrsla, da. Toliko je bilo u posljednjem trenutku da ona nije mogla da pozove i da kaže da neće doći, jel' tako, a? Ne, ali ja sam siguran da ona htjela, ali ona nije znala, jer tate... Pavle... Da. Pa Pavle je htio da iznenadi. Da. I onda... I ona je morala. Pa morala je. Morala je da ode da ne bi pokvarila tako veliko iznenađenje. E, kapiram ja sve. Ne možeš ništa da mi pričaš. Sve kapiram. Sve. Izvini, molim te. Izvini što sam ovako reagovao. Ma šta bre, izvini. Kapiram potpuno, tužan si. Ne. Nisam ja tužan. Ja sam besan. Besan sam, razumeš? Zato što... Pa najbolje ja da idem. To bi bilo najbolje. A
Ti, Arso moj, vidi da iskoristiš ovu gajbu sad kad si sam. Jesi me čuo? Tako. A mi, vidimo se. Vidimo se. O, šta hoćeš? Nadam se da je u vezi sa poslom. Pa jesti nije. Moram nešto da te pitam. I poludit ću ako odmah ne dobijem odgovor. Zato bar sad budi iskrena sa mnom. Ne znam, koliko će da traje taj uvod? Šokirat ćete moje pitanje, pa sam mislio bolje da te malo pripremim. Ajde, reci već jedno. Da li ti nešto znači ime Anastasija Benčić? Dobro, Marina, što mi ranije nisi rekla da ti se ne ide? Mislim, što smo se pakovali? Zašto smo došli do ovde? Ne razumem, a? Mogli se se setiš u Veneciji da ti se ne putuje? Stvarno mi nije bilo lako da ti ovo kažem. Čekaj, Maki. Ja tebe stvarno ne kapiram. Pa zar nisi ti htela da odem? Jesam. U stvari, mislila sam da je to samo ideja. Nisam mislila da ćeš ti Šta nisi mislila? Nisi mislila da ću da se potrudim. Nisi mislila da ću da učinim nešto da budeš srećna. Pa ne, izvini, molim te što sam pokušao. Šta je? Nema šta mi kažeš, a? Zapravo imam. Pa ajde, kaži. Ne, ja mislim da ti mene emotivno ucenjuješ. Marina, sve što ja radim jeste da se borim da spasim naš brak. A nešto ne vidim da i ti to radiš. Pavle, ja hoću da probamo. Ali ne mogu ovako, moram da budem ja ta koja će da odredi tempo. Ako nastaviš ovako da me pritiskaš, pući ću. Okej, ne idem. A evo, mislim. Ako ti ovo predstavlja toliki pritisak, mislim, ne moramo da idem, a propašći silne pare. Eto, evo, to opet radiš. Ti misliš da ću ja da promenim mišljenje ako mi nabijaš osjećaj krivice? Pa dobro, evo, neću više ništa da kažem. Ali molim vas, gospođo Filipović, koja je vaša konačna odluka? I bilo bi dobro da je donesete pre nego što zakasnimo na let. Mislim da je najbolje da odložimo putovanje. Okej, odlažem. Sad ćeš ti da budeš ljut, jel' tako i... Marina, neću da budem ljut. Gledaj, Bubice, ti si moja žena. Sve što želim je da ti budeš srećan. Ako te ovo ne čini srećan, nema poente. Je li tako? I onda bacimo ovo i idemo kući. Dakle, Benčić. S.B. kao šta ja znam. Buhtla. Čujem. I? Poznaješ li ili ne? Što ćutiš? Jel te maca pojela jezik? Ili možda prase? Vidi, ja stvarno ne znam o čemu ti pričaš i to ime mi apsolutno ništa ne znači. Ja sad izvinim, imam jako puno posla. Znaš, ljudi ponekad traumatična sećanja hoće da zakopaju duboko u sebe. Zato ti još uvek tripuješ da si fenomenalan frajer. Da, jako si lepo potisnuo onaj nedavni fijasko. A sad molim taj da idi i pričaj te bajke nekom drugom, okej? Okay? Ipak probaš da se setiš, a? Evo ja ću ti malo pomoći. Anastasija Benčić, zvana Svinjogojstvo, bila je devojka iz naše škole. Ti imaš problemi sa memorijom, pošto koliko ja znam, ti i ja nismo išli u istu školu. Kako hoćeš. U svakom slučaju, ako je slučajno sretneš, pozdravi od mene. I reci joj da mi se javi. Pa ne pada mi na pamet, pa da jedna devojka doživi traumu. Ajde, izlazi napolje. Pa dobro, Arsu, ja ti večeras neću biti potrebna. Odlaziš? A ne, upravo mi daješ slobodan dan.
Hvala, Arsu, nije trebalo. Musaka ti u rerni, a ako ti se ne sviđa, možeš da naručiš picu. Oduh ja. Šta je, bro? Pa otkud vi? Da, otkud vi? Pa eto, ipak nismo otišli. Pa ne, to vidimo, a šta se desilo, se zakasnili na avion. A šta tebe briga šta se desilo? Jeli, a šta te to zanima? Gledaj svoja posla, gde si mali? A ne, ti si se spremila vataš krivinu, jel? Eh, kriva ti je moja sreća, to je strašno. Šta je bile, si se posvađala? Ma ne, samo smo odlučili da odložimo putovanje. Aha, tek tako. Ne tek tako, bila je malo nategnuta situacija, nije bio dobar trenutak. Znači, džabe sam smorio Nikolu. Kako to misliš? Pa, znaš, došao ovde da te traži, pošto je ovdje trebalo da se nađete. Pa ostavila sam mu poruku da se nećemo naći. E, pa nije čuo poruku, pošto mu se pokvario telefon. Trebalo je da mu vidiš facu. Čekaj, ti si baš morao da mu kažeš za Veneciju. A šta je trebalo da radim, da slažem? Ajde, bre, više zaobiđite me s tim. Ja ne znam kako tebi nije dosadila ova igra. Mislim, ti si uvek znao sebe da sagledaš realno. Ne znam sad o čemu se radi. E, moje, Kris, znam ja sve. Jasno je meni da sam ispao budala, ali... Znaš kako je bilo lepo na večeri sa Marinom i Arsom? Ne znam. Kao da oni od uvek baš tu pripadaju i... Kao da ona meni od uvek pripada. E, Johnny, ja ću morati sada da budem surova malo. Budi, naviko sam. Nju Pavle ceo život tretira kao fleku. Razumeš, kao polukretena. I onda se pojaviš ti i tretiraš je kao ribu. A ne, znam, ali ja sam uvek... Čekaj, čekaj, stani da ti objasnim, vidi. Ona nije ono što ti misliš da ona jeste, jel razumeš? Ti si se zaljubio u ideju o njoj. Ona je nesigurna, pekmezava, nestabilna. Vidi, ona nije zaljubljena u tebe, nego u svoj odraz u tvojim očima, ali razumeš? A to je pogrešno, Johnny. Ti pristaješ na sve, a to je greška, ali razumeš? Mislim, bolje ja da ti kažem nego... Da me Paja Diesel vuče za nos. Znam sve. Hvala ti. I, jel ste sve skapirali? Jesmo. Treba da se vakcinišem protiv Marine Božić. Ne, ti treba da se vakcinišeš protiv te tvoje ljigave patetike. I treba večeras da izađeš sa mnom i sa malom Moljom, jer ona sigurno ima neku slatku drugaricu. Javi, daj, molim. Pitam se da li Oljica uopšte postoji. E, a izgleda da se maloj Olji dopale fotografije. Alo? Dobro. Izvini. A za šta tačno? Sine, nedopustivo je i da pomislim da treba da lažeš za mene. A ja sam sebi dozvolila da te na to prisiljavam. Ja stvarno nisam normalna, izvini, sine, molim te. Mama, ja stvarno ne znam kako da se postavim u svemu ovome. Ej. Ti si meni održao lekciju o dobroti i o zrelosti. I u celom ovom ludilu ti se snalaziš genijalno. Ja ispadam kao neko dete, nezrelo i glupo. Pa dobro, nisam ni ja baš dete. A i ti si me lepo vaspitala. Ajde bre, pa nisi ni ti tako loša. I šta ćeš sada radiš? Hoćeš zvati Nikolu? Ne znam. Ne verujem, možda je ovako najbolje. Mama, jel se sećaš kad sam bio mali, pa sam te molio da mi obećaš da neću sanjati ništa ružno? Sećam se. Više mi to ne tražiš.
Što je dobra vest. E pa sad je tebi obećavam. Sanjaćeš večeras nešto lepo. Marina. Ćao. Nisam znao da si tu. To bila neka instant romantika možda, a? Nismo ni otišli, objasnit ću ti. Što? Pa nema ti meni šta da objašnjavaš. Ceco, kako je, a? A ovako, ceo dan. Tatjana, gde si? Zvao sam te 100 puta. Ej, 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 polako! Para, dajte, Ivana, dajte vode, molim. Evo, evo! Sandra. Ja sam gospodine Isidorović. A ko je odveo Evu kod veterinara kad ste vas dve ovde? Tarsa. Tarsa. I pustile ste ga da vozi tako uznemire? A ne, zato je došao Nikola da pomogne. Nije mu dosta što mi je uzeo dete, nego navaljuje na moju ženu, a Boga mi hoće da uzme i Kera. Ali vi ste sam ja majmun, bre. Šta igrate zuce sa mnom? Šta pričaš moje ženi, bre, ti teraš od mene? Ili okrećeš protiv mene? Ne dozvoljavam da tako pričaš sa mnom. Pa ko si ti da išta dozvoljavaš? Odjebi, bre, Bakićka sa svojim analizama, jesi čula? Šta je frka, da sebe malo sagledaš, a? A? E, problem, plašiš se da moraš da preklinješ prvo drvo da te obesi, jadnice! Za početak potreba mi je da uradite jedan test. Dobro, vi zapišite koje testove treba da uradim, ja ću te testove da uradim. Pa to je test na trudnoću. Molim? Jel me voliš, Vaske? Pa volim te, naravno. Samo mi kaži šta se dešava. Ajde, da vodim u ljubu.